Pa dogodilo se pre 3 godine, može se tako reći. Možda nije udar. Bio je šok za mene kad sam se probudila u bolnici. Šta mi se dogodilo, šta se dešava sa mnom. Ja ne mogu jedan deo tela da pokrenem, drugi fantastične cirkuliše sve. Posle pada, da tako kažem, i oporavka, onda je bila opet vežba u Zotoviću samo pola sata. Ostatak nisam imala vežbe i morala sam da budem u kolicima. Tada sam malo hodala. Onda su mi ponudili tehnaliju. Ja nisam postigao toliki napredak svih ovih godina ovom klasičnom stimulacijom koju smo radili. Do sada još nije niko uspeo ovako da nas animira da se okrenemo elektrostimulaciji kao tim iz tehnalije. U početku je bilo 50% verujem u to, 50% ne verujem u to. A posle sa hodanjem i sa tom aparaturom sve sam više i više hodala. Sve sam bila sigurnija i sigurnija. Tehnaliju, ekipu, svu. Kako da vam kažem, kad pomenem njih, ježim se ne od nesigurnosti, nego od zadovoljstva, od veselja što su mi ponudili aparat da hodam normalno kao svaka osoba koja hoda normalno sa dve noge. Nema jednu bolesnu i jednu zdravu nogu. Moja vera je u oporavak moj da ću hodati jednog dana. Isto kao svi ljudi koji nisu bolesni.